4. Izvučen je broj 4. Stiže nam i drugi broj. 33. Izvučen je broj 33. Na redu je i treći loto broj. 12. Izvučen je broj 12. U ovom trenutku imamo 2050 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 60 dinara. Stiže nam i četvrti loto broj. 27. Izvučen je broj 27. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima sa 4 pogotka imamo 28 kombinacija. Vrednost ovog novčanog dobitka je... Sa 5 imamo 28, ja se izvinjavam. A vrednost ovog novčanog dobitka je 600 dinara. Na redu nam je i peti loto broj. 21. Izvučen je broj 21. Imamo, sad ćemo pogledati, malo pre smo u stvari imali informaciju, 28 kombinacija sa 5 pogodaka. Na redu je izvlačenje šestog loto broja. Ja ću sad zamoliti gospodina Škorića samo da vidimo šta se dešava. Imamo nekih tehničkih problema, očigledno. Samo da sačekamo grafiku. Budite strpljivi, za par trenutaka nastavit ćemo sa izvlačenjima. Ja samo čekam dozvolu, da li možemo da nastavimo. Samo još ovaj broj 21 da evidentiramo. Stigao nam je broj 21. Samo da ga evidentiramo na grafici. Evo. I ja mislim da možemo sada da nastavimo sa izvlačenjima i da izvučemo šesti broj, je li tako? Možemo. 6. Izvučen je broj 6. I imamo dve kombinacije sa 6 pogodaka. Sada ćemo pogledati koje brojeve igrači očekuju za sedmicu. Ukoliko bude izvučen broj 2 ili 31, neko će uzeti ni manje ni više nego 1.000.000 evra. Izvlačimo i poslednji, sedmi loto broj. 13. Izvučen je broj 13. Dobitna loto kombinacija u 59. kolu glasi 4, 6, 12, 13, 21, 27, 33. I loto igračima želimo više sreće u narednom kolu, jer večeras nemamo loto dobitnika. Pogledat ćemo sada nezvanični izveštaj. Sa vrlo vrednih 6 pogodaka imamo 15 igrača koji su osvojili po 155.413 dinara. Sa 5 pogodaka imamo 490